1000 km je distanca između tačaka koje su osnovci beležili na zemljopisnim kartama kada bi trebalo da pokažu koliko je velika njihova zemlja. Te tačke su kasnije osvanule u mantri od Triglava do Vardara, a nešto kasnije u pesmi Lepe Brene. Distancu mrvim nekako, gotovo svakodnevno, u svojih 10.000 koraka, kako se preporučuje na internetu, zarad dobre kondicije. Ovo danas priča je o prenaseljenom gradu i borbi za svaki kvadratni centimetar životnog prostora u njemu. Evo, delimično, zahvaljujući Rusima koje smo pominjali prošli put, kvadrat je postao skup i ima ga sve manje. Protiv pomankanja kvadrata bore se razni graditelji koji na mnogo načina doskaču tom problemu, a načini su svakakvi, od velikih tragedija, durnebesnih komedija, kako obično biva u životima savremenih gradova, njihovih žitelja i njihovih graditelja. No, naša priča je potpuno različita i tiče se onih kojima je taj centimetar nepotreban, ili ga naprosto zanemaruju, ili ga neće, ili ga pak koriste na neobične načine koje nisu nikome od koristi. Neki od tih ljudi su učestvovali u našim životima neprimećeno, kao paralelna stvarnost koja nas se dotiče tek kada paralela isklizne iz šina pa nas dotakne samim svojim nestankom. Onda ih najzad primetimo, u nedostatku nečeg što i nije zapravo postojanje. Moj komšija, moj lični slučaj, slušao je Arsena Dedića na svom gramofonu i igrao je na tom muziku, polako držeći čašu u ruci. To smo mogli da vidimo i čujemo kao zvuk sa gramofona i senku iz našeg stana. Onda je nestalo i zvuka i slike, komšija je umro. Bio je star, simpatičan i neprimetan, to su osobine koje valjda idu zajedno. Za sobom je ostavio Jugo 45 na zajedničkom parkingu i stan sa svojim senkom. Posle nekog vremena, drvenarija se raskvasila od stajanja, nedostatka upotrebe i provetravanja, zatim su se vrata od dvorišne terase sama otvorila. Tako su stajala otvorena neko vreme, da čovjek pomisli da zapravo ima nekog unutra, dok nisu golubovi počeli da ulaze i izlaze iz stana. Ubrzo zatim, cela terasa, sve sa vratima i prozorom, bila je prekrivena golubijim izmetom, nalik na slike Jacksona Pollocka, rekao bi neko ko se razume u to. Onda su i golubovi stana nestali, vrata od terase su se sama zatvorila od vetra. Nema više komšije, sasvim je sigurno. U uzaludnom očekivanju da se neko useli u taj stan, pričam vam ovu priču. Tako mi se čini da nestaje Beograd. A tako mi se čini da i nastaje Beograd. Kakvi smo mi koji učestvujemo u celoj toj stvari, ne znam. Strah me da saznam, a možda bi mogao. Dok smo pričali o susedstvu, prešao sam oko 1000 koraka. Mogu da pogledam u telefon pa da vam kažem tačno, ali sljedeći put sad je intuicija. To ću oduzeti od one hiljadarke, pa zatim idemo dalje.